Predsednik Partizana tokom 90-ih bio je Mirko Marjanović, koji je tada bio na čelu državne firme Progres. Kada je izabran za predsednika vlade Srbije, Mirko Marjanović je postao počasni predsednik fudbalskog kluba Partizan i to je ostao sve do smrti 2006. godine. Istovremeno član Zvezdine uprave bio je Tomica Raičević, potpredsednik tadašnje savezne vlade, kao i Dragan Tomić, predsednik Skupštine Srbije. Tokom 90-ih na sednicama upravnog odbora Zvezde bio je tadašnji ministar policije Radmilo Bogdanović. Partizan je u svojim redovima imao i Vlastimira Đorđevića, bivšeg načelnika resora javne bezbednosti, ali i njegovog prethodnika Radovana Stojčića Badžu. U upravnom odboru Partizana bio je Dragoljub Janković, ministar pravosuđa, pa čak i Rade Babac, javni pravobranilac opštine Savski Venac, u kojoj se klub nalazi. U Zvezdinoj upravi bio istražni sudija okružnog suda Dobrivoje Gerasimović. Posle 5. oktobra Zvezda je u upravnom odboru imala Olivera Bogata, direktora uprave za sprečavanje pranja novca, i Božidara Cerovića, dekana ekonomskog fakulteta. Najpre u upravnom odboru, a potom i kao generalni sekretar kluba bio je Saša Kozić, tada i zamenik glavnog inspektora Poreske uprave Beograda. Među članovima uprave bio je Miodrag Đorđević, bivši glavni poreznik, pa direktor Agencije za privatizaciju, pa onda direktor u Večernjim novostima. U upravi Zvezde bio je Milan Tomić, direktor Direkcije za imovinu Srbije. U upravi fudbalskog kluba Partizana od 2007. je Rasim Ljajić, ministar za rad i socijalna pitanja. Ljajić je međutim odlučio da napusti upravu kluba prošle nedelje. U decembru 2006. godine funkciju predsednika Partizana umesto Ivana Ćurkovića preuzeo je Nenad Popović, tada šef ekonomskog tima Koordinacionog centra Kosovo vlade Srbije, funkcioner DSS-a i prvi čovek APS Holdinga. Popovića je na mestu predsednika kluba nasledio Tomislav Karadžić, privrednik i prethodno funkcioner u Fudbalskom savezu Srbije i Crne Gore i Fudbalskom savezu Vojvodine. Zvezdu je u kratkom periodu vodio Toplica Spasojević, vlasnik ITM grupe. U to vreme zvanično su upravni odbor ušli Marko Mišković, sin Miroslava Miškovića, i Dragi Mićović, koji je inače blizak DSS-u. Tada su zvanično postali finansijeri, ali se godinama unazad pričalo da Mišković i Mićović vode fudbalski klub Crvena zvezda. U današnjim upravama oba kluba imaju političare. U Zvezdi Aleksandar Antić ima funkciju potpredsednika. On je predsednik gradskog odbora SPS-a i aktualni predsednik Skupštine grada Beograda. U upravi je trenutno i Dušan Mrakić, aktualni državni sekretar u Ministarstvu rudarstva i energetike. Prema rečima Vladana Lukića, predsednika kluba, u klub često dolazi i zamenik predsednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, mada nema zvaničnu funkciju u klubu. Od nedavno u upravnom odboru fudbalskog kluba Crvena zvezda nalazi se i Zoran Ivošević, nekadašnji sudija Vrhovnog suda Srbije. U upravi Partizana, kojom rukovodi predsednik kompanije Zekstra Dragan Đurić, je i Branko Ružić, poslanik Skupštine Srbije i član SPS-a. U nadzornom odboru kluba je Dragan Penezić, pomoćnik ministra trgovine u vladi Srbije. U Skupštini Partizana je veliki broj direktora i vlasnika privatnih firmi, ali i Novica Peković, sudija Vrhovnog suda. U Zvezdinoj skupštini je neobično veliki broj sudija. Skupštinom je predsedavao Ante Bošković, koji je bio predsednik 4. opštinskog suda, Tomislav Zeković, sudija 3. suda, i Zoran Pašalić, gradski sudija za prekršaje. U košarkaškom klubu Partizan predsednik je u jednom periodu bio sadašnji ministar policije Ivica Dačić, a upravni odbor Zvezde vodio je Živorad Anđelković, visoki funkcioner Demokratske stranke. U košarkaškom klubu Partizan počasni predsednik sada je Milorad Dodik. Potpredsednik u klubu je portparol DSS-a Andrija Mladenović.